Stai! Ne bojím sa, mamec. Nie, má veslo sa, kurac. Veslo, aj byš jebe. Nebím, čo sa jebávať. Io tu, pazzi, io tu a costruzione, da cosa da pupe, io mi sto trovato. Ma non era la Luca va. Lei è una cosa, già, noi da nessi, già, da nessi. Хотел сову получить, видишь, что я был. Иди она, она упала, добро. Да, и что, кое на кучу упала, было не важно. Да, бой, все это скоро, скоро. Скоро я, не бегал. Что свикали, че брана попустила? А бывает, как мне критично. Никак не было, реко, 2,5 метра на брану. 2 метра я тестирован. Реко, прилет. Да и повукал се доста. Znaš čiji je ovo čalac? Ne znam. Od Mirkinov djeta, Ferda ovog. Koji je Ferda? Što radi u ovog Velje kafića, kada varše. Jaskin? On viče, ja sam kupio, kaže, nikad je naduo, nikad je Esog naduo prvi put. I trepiče, kaže. Kako je, samo da bi znao došao do ovdje ovaj. Ovdje je sad bila manje vode. Ovdje je rekao da je ovako i krenuo. Teško je koji upravi gori cestu. A? A teško je upravi cestu po ovoj vodi. A nije ovolika voda bila ovoj tako. A koji je husla iščupo, jel? Koga? Ovoga, doktora. Kako je bolo? Sile, jel? A jel? Kuće potre ovdje ovaj dio najgore. Gledare, gore bije ovaj dom. Od samo. Mora bije. Da. Kuće stale kad je u njega veća rubina u kući, nego na mjerovaj. Ode i ovom otpad, ode sve jebut. Je u tebe ta mašine se otišle? Šta misli, hoće šta ostati od njih? Ostat će sve, neće izgledati. Pa ja, osušiš i... Pa dobro, radiš ti! Neću tuda! Neću ga, evo, idem na kamion. Vesla će, jedno je veslo puklo, ostalo u vodi. Šta je bilo ono je Džani Alenovoj sestri, kaže, i ona se strmoglavila ovdje negdje. Tak? Ma je, puklo. Kolateralna šteta. Da je dobro, ne bi pucalo u rukama. Eju, ništa od ovog. Imaju stolce, neka je skira. I ljulja i stolce.
Nam je taj ti je dopola poplavljen dio, jedna vidiš. Dio. Sad je pol, jedna 30 cm ispod njega voda. Cijedi se malo. Nije i on je. A sporo, slabo ide. E, jedan lopati da ono mora desno biti. Klasno. Gdje? Ono je na klasno tam. Zastuju. Vidio sam. Ovo vidi ovdje da budem, znaš. Ne. A vidiš koliko je spala, ima 20 cm da je. Splasno. Gdje natjerao je ovdje čamac, ba i pijehe ga prenijest. Gdje? O, eto tu, ba. Ima ovdje na cizme ribarske. A šta će snimat? A? A šta će snimat? Pa nije Amela tvare, to bila. Aha. Enko, eto te ko u Veneciji kući ideš. S brodom. S brodom saš naljestve i... Poslać nije problem. A neko nama. Jo, gleda, ono, gleda, snasti, gleda, da pobjede. Ono je ovako balansirano. Evo, što je, evo.